Jedan emotivni govor. Ajde. Slušaj me ovako. Mogu da spavim dlake? Nemoj da ispaviš dlake na nogama, spaviš... Ajde, poljubim ti spavim ti dlake na nogama. Raspavit ću ti šamarčinu. Poljubimo se jezikom. Jezikom! Stvarno? Da, ispavim ti dlake na nogama, molim te. Ajde. Ja to dobro. Kaži ljubav. Ljudi, ja to vrt. Stani, stani. Ako me voliš, to vrijedi. Institucija mora da glasi. Pišite da li da se poljubimo... Šta? Bez sebe. Može busa. Od koga busa kao ovako? A ne, nas dvoje busa. Realno. Nazdravite i Anja, nazdravi poljubim. I ja palim dlake. Može. Palim dlake. Može, može. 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 Može, kaže može. Eks. Mnogo ima. Ajde, uđi i poljubac. Ne, ne, malo. Malo, ja. Malo i poljubac. Ajde. Ajde. I dlake. Ajde. Da, i dlake. Da. Ne, posebno. Ne, što je poljubac onda? Sedam te noći da zivam, a tebe nema, a tebe nema, da se pojaviš. Ajde, poljubac. A tebe nema, ajde, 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 rekao ti jezim, rekao ti jezim. Nisam rekao ti jezim, rekao ti jezim. Nećete poljubiti. Lep, ladi! Ja me mu mati što da poljubim pjandoru poput tebe. Evo ti budi normalan. Čekaj, ne još. Ne još paje dlaka. Paje dlaka poljubaca. 75.000! Sad, ajde! Ajde, sine. Bogdane, poljubit ću te, ali budi normalan. Ne možeš ti tako napada. Čekaj, stani, stani. Ako se poljubimo, daj znači da su se pomirili. Ne. Misli da imamo šanse da se... Pa ja sam alfa, bre. Alo, da se mirimo. Da se ne mirimo. Razmislit ću. Ajde. Spaljima se neće. Spaljima se neće. Šta?